I pozdrav lipi moji. Ne javljam se, nisam iz Zadar tima, malo se šalim naravno. Inače sam iz Ja volim Prizren tima i javljam se iz pakleno vrelog Zrenjanina. Šta ćemo danas raditi, šta ćemo praviti? Aha, već je napravljeno. Ne, naravno to nije leskovačka mučkalica, ali ima nešto bolje. Wizard koji sadrži sve X i U buildove za koje smo naravno znali i koje smo ubacili. Isto također sadrži mnoge teme, ko bi se bavio kodijem, bit će mu jako korisna stvar, a ima jedna novina. Kogod ima neki build i želi da ga negde postavi, a nema mogućnost jer nema server i slično, može se obratiti nama pa ćemo ga mi podići na Wizardu. Pa da mi onda najbolje krenemo i pređemo na stvar, da ne gubimo vreme, jer vreme je novac. Idemo, znači, otvorimo prazan kodi. Odemo u ovaj kotačić, malo se šalim, ali dobro, valjda mi neće zameriti dečki iz Zadra. Idemo u File Manager. Znači, dodamo novi izvor, Add Source. Idemo, znači, ovde i ukucamo sledeću adresu. Ja naravno iz prostog razloga neću kucati živi link u deskripciji, ali ću se ovde malo duže zadržati da vi to možete negde da prepišete, upamtite ili kako god. Znači idemo OK, ponovo OK, onda se vratimo korak nazad, znači idemo u Add-ons, Install from zip file, idemo podešenje settings i uključimo, znači, nepoznate izvore da se instaliraju, potvrdimo, vratimo se ponovo korak nazad, idemo install from zip file i odaberemo repo. Ovde je jako važno, znači, odabrati ovaj plugin program Čuli računari SD, znači zip file, iza koga stoje računari, znači radionica, i tim idemo, znači kliknemo na njega i sačekamo da se sam Wizard instalira. Voila! Evo ga, instalirao se Wizard. Naravno to je potrajalo malo duže, ja sam video pauzirao iz prostog razloga jer toliko toga ima, znači da je malo duže trebalo vremena da se sam Wizard instalira. A u ostalom vidjet ćete u samom sadržaju Wizarda šta sve ima i zašto je toliko potrajalo, ali želim da napomenem da budete malo strpljivi i sačekate, znači idemo onda dismiss, pa idemo continue, pa onda idemo click here i onda se vratimo korak nazad, znači ponovo korak nazad, idemo add-ons. Evo ga, znači, računari Wizard, znači Čuli računari Wizard, otvorimo ga, idemo ovde u ovoj sekciji Builds, znači kliknemo tu i sačekamo da nam se otvori meni sa samim buildovima. Znači najpre imamo Jupiter buildove, naravno iz računari radionice. Evo, iću ja polako da vi možete to da vidite šta sve ima. Zatim Green. Naravno postoji logo, evo malo ako sačekam, ali ja stvarno izvinjavam, meni je jako spora mašina i to traje, tako da ću ja malo da ubrzam, nemojte se vlasnici samih buildova ljutiti ako ne izađe logo sa desne strane, ali stvarno je spora mašina. Evo, kao što vidite i kod mene na mojim buildovima to ume da traje. Znači to bukvalno ume da traje. Dečki iz Zadra. Znači imamo monster buildove, Čuli teme, jako korisne stvari za ljude koji bi da se bave izradom samih buildova.
i tako dalje i tako dalje. Ja ću ovdje malo da ubrzam jer stvarno ide u nedogled, ovaj video će potrajati mnogo. Znači ja ću to da prelistam, a onda se vi kad instalirate sami ovaj Wizard malo se bavite istraživanjem, šta da vam kažem. Znači ajde, vratit ćemo se na neki od samih buildova da vidimo dalji postupak instalacije nekog od builda. Ajde, odabrat ćemo, ajde recimo ovaj. Znači idemo, vučemo desno i jednostavno idemo na install, kliknemo install, idemo i yes install i sama instalacija počinje. Sad što se mene tiče, ja sam moj posao završio, na vama je dalje da li ćete koristiti ili nećete koristiti ovaj Wizard, ali po meni je jako praktična stvar, jer ko će pamtiti silne te linkove raznih buildova i pamtiti adrese Facebook grupa i tražiti po sadržaju tih Facebook grupa ove iste linkove. Tako da po meni je jako korisna stvar i zahvaljujemo se računari SD što su se potrudili na izradi samog ovog Wizarda. I ja bi sa ovim završio video. Znači veliki pozdrav od Prizren tima, pa vidimo se drugi put. Ćao!